Evo je dobro bilo, sad smo čuli jednog prijatelja vašeg. On je došao da vas podrži, ali vi ste pravi bajker. I po tome kako izgledate i ja bih rekao sve ukupno. Vidi vam se na licu, u očima ste čovjek koji ima energiju, koji je human i koji želi da pomaže drugima. Nije ovo prvi put da bajkeri učestvuju u humanim akcijama. Da, ja sam predsjednik kluba, motokluba Anđeli iz Pirota. Organizovali smo dosta humanitarnih akcija od nove godine, bar 3-4. Delili smo, kad imamo sredstava, delimo paketiće deci ometenoj u razvoju, 2-3 porodice koje imaju isto problema, skupljali smo novca i sredstava u mogućnosti koliko i mi možemo i imamo. Tako da ovo nije prvi put i gledamo uvek da izađemo u susret ovakvim humanim akcijama. Ovo je jedna poruka koja također karakteriše vaš način razmišljanja, da se jednom mladom životu, da tako kažem, koliko toliko pomogne, i vidim da vas ima mnogo ovdje. Pa da, uvek kad treba i za ovakve prilike uvek se skupimo i pružimo koliko smo u mogućnosti. Na koji način ćete danas da pomognete Lukinoj porodici? Pa dobrovoljnim prilogom, kako da, mi smo prikupili neka sredstva, tu ima iz dva motokluba, motoklub Pirot i motoklub Anđeli. Mi ćemo da udružimo naše sredstva i daćemo porodici.